će se 30. juna održati u amfiteatru na Keju Nišovi. Tim povodom gosti našeg programa su Stefan Čolović, on je bokser, i Branislav Kačar, član gradskog veća za omladinu i sport grada Niša. Dobro jutro, dobrodošli. Da krenemo, moramo prvo od funkcionera da krenemo, oni to tako, to je tako se. Ovo je drugi put u Nišu da se održava u stvari bokserska revija, je li tako? Tako je, dobro jutro i hvala na pozivu. Spektakl prošle godine je bilo 5000 gledalaca, što je stvarno ovako zapanjujuće, i ono što jeste specifično jeste nesvakidašnja lokacija održavanja pored samog Keja uz Nišavu, amfiteatar, eto 30. juna, otvoren prostor pod vedrim nebom. Ono što jeste dobro i što nas raduje, puno mladih takmičara, to jeste znak da se eto boks, da kažem, polako vraća. Koliko ljudi očekujete tu da dođe? Pa mislite gledalaca ili očekujemo publike 5000, a tako je, bit će negde 10 boraca, možda spregovara se za još jedan meč, tako da bi bilo 12, bit će spektakularne borbe. Prošle godine smo imali nokaute i bilo interesantno. Ono što se očekuje ove godine jeste da dobro je što imamo i domaće borce. Nišlije imamo mladu Nišliku, Ninu, i imamo Filipa Stankovića. Sa kim to još pregovarate? Ko to još zateže i zašto? Pa imamo još jednog našeg domaćina, isto takođe Nišliju. Tražimo mu borca koji bi se borio, Uroš Živković je u pitanju. Tražimo partnera s kim bi boksovao, pa ćemo to da vidimo u naredna dva dana da li imamo dogovor ili ne, i to je ono što je bitno. I to će biti onda kompletna lista, da. Stefane, ti do sada imaš oko 70 mečeva, nastupaš za Serbian Fighters, tako zove? Tako je, to je moj klub na Banjici Spoteko, ali boksujem takođe u ovoj regionalnoj ligi sada za Lazarevac. Lazarevac i Valjevo, oni spojili jedan klub. Dobro, i koliko si dugo u ovom sportu? Pa jedno 7-8 godina, recimo 7 godina boksujem. I za to vreme imam... Zašto baš ovaj sport? Pa dopalo mi se, krenuo sam prvo rekreativno i onda sam video, baš sam se pronašao u tome i svidelo mi se da treniram i da boksujem, i blizu je klub, ne, i na Banjici, i onda tamo treniram i sve se poklopilo, pronašao sam se u tome. Dobro, ali mnogi mladi ljudi kako razmišljaju sada, da li da se bave sportom koji je finansijski unosan, u koji država dosta ulaže, na kom je sada mestu, na kojoj, gde na toj lestvici boks? Na poslednje mesto. Na poslednje? Da, veoma teško je. To onda mora da je samo ljubav onda? Pa recimo da je većini ljubav. Da neki uspeju da se snađu malo, da izvuku neku finansijsku. Zašto? Šta je problem? Kakav je tvoj utisak? Pa, boks je sport za sirotinju. Tako je već godinama. Sad je to, vidimo po novinama i po svetu, da je to najplaćeniji sport u Americi, da je tamo, ali mi smo daleko od toga. Zašto je to tako kad mi svi volimo da gledamo boks, da pratimo te mečeve? Gde je onda tu novac? Jer nema sponsora, niko se ne javlja. Kako? Veoma slabo, da, vidimo da slabo to funkcioniše, i nadamo se da će sa ovakvim revijama, gde će dolaziti dosta ljudi da gleda bokserske revije i bokserske predstave, pre svega ovakve na kojima će boksovati mladi momci, ovo je većini mladih momaka prvi profesionalni meč koji će učestvovati ovde. To su amaterski bokseri. Sada znamo da je amaterski boks, da je dozvoljeno amaterskim bokserima da boksuju profesionalno i profesionalcima da boksuju na olimpijadi, na evropskim i svetskim prvenstvima, što je prvi put dozvoljeno od kad postoji boks, znači za 100 i nešto godina. Tako da nadam se da će sa ovakvim revijama koje će dovoditi televizije, publiku, medijsku pažnju doći neka veća... Zvali smo vas upravo iz tog razloga. Tako je, nadam se da će doći neka veća finansijska dobit za boksere same, kad to malo zaživi priča. Kako se priprema jedan sportista za ovakav događaj, jedan bokser, po ovoj vrućini? Pa po ovoj vrućini, da, upravo to. Veoma su teške pripreme, kažu da je teško je trenirati, lako je tući se, lako je boksovati. Sad vidjet ćemo koliko se ko pripremio. Ovi su svi momci koji boksuju, su mladi, perspektivni, većina njih je u vrhu amaterskih boksera Srbije, predstavljali su zemlju na mnogim međunarodnim takmičenjima, turnirima, evropskim prvenstvima, svetskim, imaju veliki motiv na svom prvom profesionalnom meču, što je svakako veliki događaj za svakog od nas. Za mene pogotovo, ja obožavam profesionalni boks i veoma mi je drago što ću moći ovde da imam prvi profesionalni meč pred 5000 ljudi, nadam se će doći toliko, da. Od kad sam počeo treniran, čekam ovaj trenutak, to mi je, baš sam, kako se zove, pozitivno raspoložen. Šta kažeš sebi? Kako misliš šta kažem? Šta kažem vezano...
za događaje, pred meč, šta je? Kakav cilj imaš? Kako sebe hrabreš da budeš najbolji? Čini se da... Da nalazi motivaciju i to sve, pa svakako volim čitav tu medijsku pažnju, volim čitav taj događaj, će podići dosta prašine i drago mi je zbog toga i volim da sam deo toga. Dobro. A do kraja godine vi šta još organizujete od sportske događaje? Bilo je više manifestacija sportske kod vas? Ove godine smo imali baš puno manifestacija. Imamo Kup Radivoja Korača koji je bio već treću godinu u Nišu je za redom. Imamo spektakl u Hali Čajir. Imali smo Davis Kup, naravno. Imali smo kvalifikacijone utakmice reprezentacije rukometne, ženska košarka. Pre dva dana se završio svetski kup u paraglajdingu i ono što je jako interesantna informacija jeste da Niš i selo pokraj Niša, Oreovac, ima jednu od najboljih pet poletišta u svetu za paraglajding, što je stvarno velika stvar i za naš grad i za turizam, a i za sam sport. Ono što su meni pričali takmičari jeste, kad su mi objašnjavali kako je to moguće da Niš ima, poletište je na visini od 1025 metara, ali zbog te toplote koja ide iz kotline i zbog ruže vetrova, oni idu u visinu do 3000 metara i čak mogu 200 km da lete u duž, što je stvarno ovako jedna lepa stvar za Srbiju i šire, da Niš ima poletište koje je u pet najboljih ili u tri najbolja poletišta. Stefane, da li se zna ko će biti protivnik? Moj protivnik se zove Milan Pajić, ne znam nešto puno o njemu. Malo sam ispao iz tih tokova amaterskog. Ne treba potpuno da se informišaš ko je, kakav je. A recimo da sam se informisao, da malo sam. Ima, bit će mojih prijatelja dosta boksuju. Boksuje Nikola Živanović protiv Slobe Mitrovića. To će bude veoma dobar meč. Ja mi znači to biti jedan od najboljih meča na Revi. Boksuje Petar Stošić iz Surdulice. On boksuje protiv Srećka Janjića. Boksuje moj prijatelj Lazar Stanojević iz kluba MOG, kao i Nikola Živanović. Lazar Stanojević, on boksuje sa momkom iz Subotice, Gligorićem Aleksom. I finalni meč je Aleksandar Kostić i Filip Stanković. I ima jedan ženski meč, ima čak, to je isto redkost, možemo reći da je atrakcija i to, Nina Stajković protiv Marije Švelja. Tako da svi su to momci i devojke veoma u vrhu, možemo reći, da su amaterskog boksa u Srbiji i dobro su upareni. Verujem da će dati dobre mečeve svi. Puno uspeha. Onda želimo vam dobro provod i sav uspeh. Hvala što ste bili gosti. Hvala što ste nas zvali. Trogodišnja ženka